i ovo postoji. Znate, i verovali li ne, i ovo postoji u skladu sa sledećom temom. Ne znam odakle da krenem. Sjajni gosti u studiju, gospodine Storović i gospodin Blaža Marković. Blaža, pa ti i ja sruši smo TikTok, čoveče, prošli vikend. Jel ti to znaš? Ja ničim izazvan, posto sam isto Poznan je Blaža Marković, zvezda TikToka. Ničim izazvan. Čekaj, u skladu sa tim, malo Very Sexy Night, to sam dobila od Renate, došla je sa Mikonosa i donela mi Very Sexy Night. Krenuo je ovaj, kako se zove, vikend, tako da možemo malo da budemo i zabavni, probudili smo se. Znači, za Very Sexy Night u skladu sa onom tematikom. Što sruši smo mi internet? Otkud znam ja? To ti znaš, valjda. Otkud ja znam? Pa onda ne znam ja ni ti. Ljudima je to zanimljivo izgledat svakako. Čekaj, Blažo. Ali to mi je krema, me više ta zanima. Very Sexy Night. Evo, Renata će da otkrije tajnu. Ovako je Renata došla. Renata, čekaj, dođi kod mene sad, ajde. Renata je inače, redovno ide na Mikonos, a ja bih volala, o sledeće godine želim ja da mi kažeš gde da idem. Povešću te. I Renata je rekla ovako, ja ne otkrivam tajnu svog zavodništva, kaže meni Renata, nikom svoje mirise, ali... Ja volim dobre parfeme, dobre mirise, a znam da voliš i ti, pa sam te počastila sa jednim. I devojka je bila na putovanju i setila me se, eto kako mene osvoje. Žene i kupila mi je ovo Very Sexy Night da ja budem malo Very Sexy. To ćeš da mi kažeš šta kaže Dragan. Sutra ćeš da im pošelješ poruku. Vrlo detaljno, nije. A ćeš da radiš sutra? Radim, kako ne. O detaljima sutra uživo u jutarnjim programu. Budite uz nas u pošelj. To. Čekaj, Blažo, pa ovo je hit emisija, čoveč. Jesi li ti očekivao da ćeš postati zvezda interneta? Ne. Kako si? Ne, nije mi je palo na pamet, nije mi je to ništa ono... Slušaj, sledeća destinacija je da te pošaljem na razgovor za ulazak u Farmu ili Elitu. Aj, nemoj, molim te. Što, šta ti fali? Tamo bi se ti super strašao. Evo, ovako te malo vidi, Jovane, da se odmah raspravimo. Znači, ja sam dobio bezbroj poziva nekih prijatelja, drugova, nekih žena, devojaka i tako dalje. Je li istina da si ti najveći zavodnik? Ne, nije to tako. Sa društvenih mreža? Ne, vidite ovo. Je li gotov snimak? Samo da pojasnim još jedno, svi mi traže da ja s tobom porazgovaram, da im sredim, da ode u te realitije. Ja moram nešto da kažem. Ja moram da se ogradim od toga. Niti to želim, niti mi pada to na pamet. Da apelujem na velikog šefa i šeficu da ja ne mogu da ostanem živa. Ali ozbiljno, ja ne mogu da ostanem živa. Kažu, počinje Farma, počinje Elita. Da traže vezu preko mene, da ja zovem velikog šefa i šeficu, da im ugovaram neke sastanke, da će oni meni da daju neke procente. Nit me to interesuje, ni ću da zovem. Nit me interesuje procenti. Dakle, nikog ne preporučujem. Poslije će da bude Jovana preporučila, uzela pare i tako dalje. Ja se tim stvarima no way, nikako. Ali šta je još veći problem? Problem je u tome što on meni kaže, ko hoće, broj telefona ima... 50.000 evra. Vidim, čekaj, ti ovako njima kaži, slušaj me, ti ovako njima kaži. Postoji broj za prijave, jasan i glasan. Lepo se prijave tamo, Blažo. Šta imaju tebe oni da konsultuju? Nisi ti konsultant velike šefice pa da tebe oni zovu? Ja i ne znam te ljude, verujte mi. Ja sam samo čuo, ali nikad nisam video. Ne mogu, i da znaš, nećeš ti sad ići i smarati ljude da će nekom da primi u reality ili ne. Znači, treba da budu razumni, lepo se prijave. Svako ko je interesantan, sigurno će biti odvojeno vreme da bude taj čovek viđen, saslušan i tako dalje. Prema tome, to je to. A ja koga hoću da preporučim, taj ne treba ni da mi kaže. E, tako je. A molim te, nemoj... To po mom ukusu koga ja ako ocenim, i to je to, taj ne treba ni da mi kaže. Čim mi se nameće, nije mi interesantan. A da ja sam takav tip. Šta ću? Ne volim ove što se nutkaju. Ja volim ovo što ja moram da prođaram i da potražim. A vas dvoje ste u istom znaku rođeni. Pa škorpija, mi volimo dan. Dan za danom. Dan za danom. Kopači. A ja devica, ja sam i ovde između vas. Very Sexy Night. Very Sexy Night, da. Ja sam 26. oktobra i Jovana je 25. oktobra. Jest. E pa sad ti vidi. Kako ćeš ti da se snađeš sa škorpijom? I vidi, mi čitamo ljude. Mi kad čoveka, propo ove vaše teme, prijave za casting, mi kad nekog vidimo, on je pročitan.
Svi veliki detektivi. Tako sam ja pročitala da Blaža ima 4 dece i to je postao apsolutni hit. Na društvenim mrežama jedva čekam sad da pustimo. E, možemo li pre ove naše teme da vam pustim nešto, da vidite šta smo mi radili prethodne nedelje. Puno smo radili, znate da snimamo džinglove. E, je li stigao Blaža? Ajmo da vidimo snima koji je oborio TikTok prošle vikende. Hoćemo li Blaža? Može. Da služi za rađanje dece. Ja kad vidim muškarca koji skrka ženi 4-5 dece i kaže ona je savršena žena, ja znam s kim razgovaram preko puta. Kako može dece, Blaža? 4. 4 dece, Blaža. Da služi za rađanje dece. Ja kad vidim muškarca koji skrka ženi 4-5 dece i kaže ona je savršena žena, ja znam s kim razgovaram preko puta. Kako može dece, Blaža? 4. 4. 4 dece, Blaža. Pa čekaj, Blažo, 4 dece. Ključni moment je bio na kraju. Da, da. Ključni moment je na kraju bio Blaž. To je, ja mislim da je to ostao najveći utisak. Ništa drugo bilo što sam rekao 4, ali ono Blaž. I onda se sve sklopila kockice. Kod nas je uvek spontano i mi se tako uvek smemo. Pa živa emisija, možemo svašta i tako to mora da bude. E, baš su dobro zabavljali. E, život je previše kratak. Nije bila baš tema za zabavljanje nama, ali to je tako ispalo kako je ispalo. Ne, ali dobro su te, vidi, čak i kad su teške teme, ti imaš emociju. Ali život ti je previše kratak. Vita je brevis. I to je emocija. Vidi, i kad plačeš, i to je emocija, i kad se smeješ, i to je emocija. Samo ne valja ravna linija. Život je previše kratak za jeftine ljude, parfeme, stvari i živeti bez emocija. To je ono kao da si mrtav, živ. Teška je tema bila, jako je bilo teška. Ja sam se baš bio odbudio zbog one... Misliš zabrinosti? Ja kad sam rekao toj emisiji što su preskočili, čitalo to sve, to je ljudima bilo zanimljivo da se moj razvod je trajao 120 sekundi i to stojim iza toga. Tvoj razvod? Moj razvod. To si rekao da si sve dao ženi? Da. Sve dao ženi, otišao sam iz kuće gde sam ja rođen. Ali smo napravili kuću i tako dalje. To je jako, to moram da spomenem, 50% alimentacije da me ne maltretiraju. Prvo ono 15, 20, 25, 30, 35, 50% doviđenja. I otišao sam kod oca moga to pokojnog sada već u stani. Tako eto, to je čitava priča koliko je trajalo i to je još uvek rekord u Indiji, pošto sam ja tad živeo u Indiji, jer niko tada nije sve ženi prepisao. Ne ženi, nego ja sam mojoj deci prepisao, ona imala svoj deo, ona je tela isto odmah tog momenta deci da prepiše. Ja sam rekao, ne, ostavi ti to kod sebe, ko zna kad deca poraste, šta će to sve biti, ne znam sad šta se izdešavalo, ali imam krajnje odnose dobro. I svi četvoro su sad kao jedno telo, kada je jedna majka rodila. To je ono što je u pravoslavu najbitnije, gleda se po otcu, a ne po majci, to je najbitnije. Otac je vrlo bitan, kakav je otac, tako je sve. Tako da meni kad dođe ovako priča, ovako je jako teško. Ako se gleda po otcu, znam ja onda šta ću da radim. Nemam onda... Hvala ti, Blaža. Hvala ti. Dobro. Odlično. E, hoćemo li mi da radimo temu ili ćemo da imamo slobodnu temu? Mislim, ja mogu i slobodnu temu sa vama. Skroz mi je to okej. Mule su ovih dana vrlo aktuelne. Priča se o tome kako se diluje droga, koji su najbizarniji načini šverca, pardon, droge, ne dilovanja, nego pre svega švercovanja droge. Ja sam ovdje izdvojila šta smo mi pronašli kad smo se pripremali za ovu temu. Nećete verovati gdje su sve krili drogu preko granice. Nafilovani mrtvački sanduci, džonovi patika, brushalteri, duplo dno kofera, baby pelene, napolitanke čak, ja ne znam gdje su uspevali u napolitanke da stave drogu, verovatno ono belo kao od limuna. Akumulatori, rezervni točkovi automobila, flomasteri, tegle džema. Da, to znam taj slučaj kad je bilo u tegli džema kad se krila droga. Ortopedska pomagala, pakovanja droge u invalidske štake, pazite ovo. Čak i u veštačke noge, do najbizarnijeg slučaja krijumčarenja heroina koji je zabeležen u februaru 2010. kada je uhapšena Olga N. koja je u vagini krila 12 grama heroina spakovanog u prezervativ. Nestoroviću, koliko starlete diluju drogu generalno, a onda i kao mule? Kao mule. Pa mi smo dana na sve ovo što si sada dodala, istraživali smo mi godinama i pratili ja i gospođa Snežana Stojanović iz Alo Lista i mnogi druge novinarke Hronike. Pratili smo znači ovu temu. Ovih dana smo imali čoveka koji je progutao na krv drogu.
i označen je kao mula. 87 grama je nađeno u njegovom gastrointestinalnom traktu. 87 grama puta, da kažemo koliko to na tržištu košta, od 50 eura do 100 eura, je li tako? On je gram. Da, vome, gram na tržištu. Znači, on je progutao 8700 evra. Toliko su patolozi, pošto je rađena analiza, posle, odnosno ono što je patohistološki nalaz zapravo i pokazao, je li tako? Tako da je to jedan, zbog čega je, pretpostavljamo ovo, da je on švercovo za sebe. Je li opasni? Opasne mule i krijumčari droge rade mnogo veće. On je došao na krv, na odmor, na krvu je nađen i da bi izbegao carinu, on je švercovao zapravo kokain za svoje potrebe. To naše saznajne informacije idu do toga. Postoji čitav postupak kako se to radi, kako se priprema jedna mula. Mi smo se malo... Ja sam se malo konsultovao sa kolegama, sa ljudima s medicinskog fakulteta, sa profesorima, gastrointestinalnim hirurzima i tako dalje. Zapravo postoji priprema kako ćeš taj želudac da pripremiš i tako dalje, da preneseš određeni paket supstanci koje su i tekako toksične za organizam. Oni te kesice prethodno popiju neki čaj, ne sme naravno ništa da se jede, niti da se pije voda, voda je jak diuretik, nakon što progutaju te kesice do želudca koji mora da bude pripremljen par dana. Kada gutaju kesice, što i zapravo smo i videli, u nekim tekstovima ovih dana, te kesice dospevaju baš, znači, do želuca. Nakon toga, onda šetaju pa prave kratku pauzu, jel tako? I onda, kad stignu na željenu destinaciju, tačno proračunaju vreme kada mora to da izbaci iz organizma. Za to vreme ne pije se kafa u putu, jer je jak diuretik, mogu da prosto izbace to u trenutku kada to nije poželjno. Nakon toga, ta droga, ukoliko je u većem procentu, ona se dostavlja na mesto kupoprodaje, na mesto gde je željena lokacija onog koja je naručilac. Tako da je ovaj čovek sa ovih 87 grama, što smo videli ovih dana, verovatno to koristio za svoje svrhe. E sad, kako je došlo do njegovog letalnog ishoda ili do smrti? Tako što te PVC kesice nisu bile dovoljno zapakovane, odnosno došlo je do intoksikacije, znači do otvaranja u želucu, što je delovalo sedativno, i on je zapravo nakon tih toga umro. Znači, nije došlo do asfiksije, jeste zadesna smrt, ali zato što se otrovao je gastrointestinalni trakt, želudac, creva i tako da. A čekaj, su se rastvorile kesice? Jesu, pa zato je nastupila smrt. Zato ga je policija na krvu našla. Ono što smo videli pre par godina, 2012-16. godine, i što naši zapravo novinarski, naše kolege koji su u svetu hronike, što prate i tako dalje, preko aerodroma su poznati naše ličnosti, koje su poznate današnjoj, da kažem, javnosti, estradno i tako dalje, za narkobosove u mnogim državama transportovale putem ženskih reproduktivnih organa, jel tako, ubace i onda zapravo prolaze neke kontrole na granicama i tako dalje i onda se tako ustanovi da je zapravo vagina jedan od transporta, zato se to zove mula i tako dalje. To je drugi način transporta tih zapravo supstanci, tih supstanci preko granice. Ono što je, naravno, saglasan sam s time što ti pričaš, ali je jedna vrlo bitna stvar, što je mnogo prošlo tako preko tim načinom je otišlo i preko naše države i vratilo se u našu državu što se tiče kokaina i tih svega oko toga. Da. Ono što je veoma interesantan slučaj za mene što je bilo i što je meni probudilo pažnju je ono na prelazu na Šepak što se izdogađalo. Jeste. Ja sam godinama bio gost i opšte saradnik na televiziji Pink BH i jedne godine, kažu meni, tamo imamo jednu našu gošću koja je iz javnog života, da je vi povezite. Koja je baš jedna ciljena grupa iz sveta zabave. I ja kažem ovom drugu vozaču koji me uvek vozi, obično smo išli preko Rače, a sad smo išli preko Šepka,
koji radi u policiji u Smederevu. Došao velikim autom po mene, idemo, čeka nas, to je nedeljno popodne, kod Tanjina Ti je bila čuvena emisija na Pinku BiH i kaže, ajde da povezete, kaže, ona ima još neku tu emisiju, ajde učinimo uslugu, krenemo mi, uzmemo nju na Novom Beogradu. To je bila jedna naša poznata iz sveta zabave, jel tako, devojka. I? I kad smo stigli, mislim, imala je malo izražene tetovaže, malo više tih tetovaža po telu i tako dalje, onako velikih oblina. I sve to je ovaj moj drug vozač, policajac koji je putovao sa mnom, on gleda u nju sve vreme, gleda. I sad baš čudno vidimo što gleda. U jednu, pa da, i sad on vozi živo, da, živa duša, da, ovako pozadi sedi, ja sedim napred s njim i sad kako smo se približavali šepku, ja počnem da kijem. Ona pozadi u autu počne da, o, neki prah da se osjeća i ja vidim da ona prosipa te kesice. Ja kažem, šta ćemo sad? Reku, baci to, reku, i kad smo stigli na granični prelaz, pošto je on policajac, njega su odmah stavili na stranu, a nama su tražili da uđemo u policijsku ispostavu, na šepku, tamo gde je granični prelaz. I onda su nju pretresli od glave do pete. Znači, izvršen je ovaj pregled koji je zapravo, kad mi kažemo, smatrali su je potencijalnom mulom. Stvarno? Da, bome. I onda je ta policajka došla, koja je graničar tamo, i pregledala je. Znači, nju obavila je, bukvalno moram da kažem, ginekološki pregled. I tada sam ja prvi put bio suočen, odnosno video da tako nešto zapravo postoji svojim, znači, na granju. To je vrlo možda i neprijetno bilo za cijelu našu produkcijsku ekipu. I ja kažem mojim uredništvu u Sarajevu. Ništa što već nisu videli. Kažem, da, ništa nisu. Reko, nemojte, reko, više uopšte da mi šaljete. Reko, idemo sledeći put sami. E, ljudi, te stvari samo preveličavaju. Ali zamisli, molim te da nije izbacila. Ali to je uvek je bilo, te starlete koje su sarađivale sa kriminalcima. Valjda kako ostare dođe ove mlađe, pa ništa tako. Ali što je meni tu sve zanimljivo u čitavoj toj priči i sve to. Znači, da bi postala starleta, mora da na neki način bude misica. Jel? I onda iz misice prelazi u starletu kao neki veći status. Ne možeš baš tako lako da odeš odmah u starletu. Znači, moraš biti misica. Jer svugde piše, pored njenog imena, bivša misica, pa je sada starleta. Tako, ja vidim da je on specijalista, lepo je kažem da je rođen za elitu i za parfum. Ja nisam ja slučajno njega kandidovala. Ja vidim da se vi pripremate za ovaj... Ne, on je specijalista. Tamo bi bio glavni. Boga mi Blažo, otimale bi se žene tamo. Ja sam samo bacio malo pogled da vidim kako je to. Tako da, otkud znam, treba prvo da pripremamo se iz misice u starletu i tako dalje. A doći jednog dana sve to na videlo, šta se i kako se to sve dešava. Žao mi je ti, greota, zato naučila je cure na visok standard, hotele, svega. E, pa tako, neki su i hapšene 2016. godine. Upravo imali smo taj primjer, evo, novinarski da bome. A ti samo, ne znam zašto si ti samo uvate u hapšenje, trebamo to hapšiti. Ali, Boga mi, Nestorović je provodio duži vremenski period u BiH, Nestorović. Pa zašto, neka žive malo. Na Pinku, da, tamo kod njih i bio je to lep period, da. Nestorović, vidiš ti sve dok mnogobrojnih tih akcija. Ja sam sve... Ko bi rekao? Mnogobrojnih, da. Ko bi rekao? I političkih, i privrednih, i zabavnih, kako god. I onda je to savršena forma za novinarstvo. I da jednog dana napravite dobar format i da radite na tome. I zato možemo danas dobro i da pričamo. I imamo iz prve ruke sve informacije. Imamo iz prve ruke sve informacije. Ono što čovek živi... A ja ću ovim da kažem, ono kad bi ja i Jovana ispričali sve što znamo, mi bi morali ovde jer Pinkom da odletimo ono što je dobro. Ja pričam ono što znam, to je najbitnije. Ti si to doživeo, video i to je istina sada. Ja uvek u životu pričam ono što znam. Nikad se nisam pripremio ni za jednu emisiju. Jednom si mi Jovana ti rekla, Blažo, dobro si se pripremio. U stvari, ja nisam se dobro pripremio, samo sam nešto baci ovako oko, a sad je već obzirom da se... Viš kako je zapamtio kad sam ga pohvalila, pošto ga većinom kritikujem. Ali u suštini moramo neke stvari... Format ove emisije se dodiruje uvek sa nečim što je jako opasno da nešto kažem. Međutim, otvoreno je ovde i sad više nema šta više otvoreno. Živjeli smo u nekom dobu gde je bilo jako teško bilo šta reći. Ali sjećaš se koliko sam ja puta spomenao, već sam bio dosadan sa Rebićem i tako dalje, oko toga što se sve to događalo. Zato što ništa se nije moglo uraditi ako nemaš podršku tadašnje vlasti, odnosno tadašnje policije. Niko ništa ne može da uradi. Ja sam rekao, ne može niko da pobegne od policije, sem ako policija to želi da uradi. Pa viš kako su pobegli u Severnoj Makedoniji. Ove KA teroriste im je pobegao. Koji?
Što je trebalo da bude isporučen Ramadan i što je trebalo da bude isporučen Srbiji za 7 dana. Dosuđena mu je kućni pritvor i pobegao je. I pobegao je tako da svi znamo gde se nalazi trenutno na Kosmetu. I sad je to javna tajna i Severna Makedonija ćuti. Ivica Dačić traži da se oni izjasne kako se to desilo, ništa, i to se događa. Pa sve je moguće, znate, sve je moguće. Uvek smo ovde pričali o procentima lošeg kadra u policiji, jel tako? Bila je tu jedna emisija i kolega jedan moj sa akademije rekao, ja sam rekao negde 7-8%, on je malo više to rekao. Uvek se mora raditi na tome. Znate, nisu svima želje da bude kao policajac i da se pokaže kao policajac. Uvek ima nekih drugih motiva. A to psihologija na samom startu ne može da kaže da li neko za policiju, da li neko. Da li neko baš za policijski posao. Uglavnom... A mene interesuje, kad već govorimo o mulama, one ugrožavaju zdravlje. Upravo to. Znači, svako ubacivanje bilo kakve substance, pogotovo ovog tipa, ukoliko se ta substanca otvori, jer oni ne to ubacuju, oni ubacuju to u plastificiranom sadržaju. A ti nikad ne znaš. Pri tome to ubacuju sa lubrikantom. Da bi lakše ušlo. Pa to je sterilisan. Da bi lakše ušlo, ubacuju s lubrikantom. A ja sam mislila na one koji se taložu u želucu, izvini, na gutanje sam mislila. Kod devojaka sad konkretno. Devojke najviše koriste ono što im je priroda dala. Da, jasno. A muškarci gutaju. A muškarci gutaju, jasno. I to je onda, i onda kad se rastvori, dešava se ta zadesna smrt. I mogu da ugroze svoju smrt, da ugroze svoj život, jel tako? Kao što je ovaj lik koji je to uradio. Pa dobro, dešavao se Ivanom je otvor muškarcu. Pa upravo, da. To se u svakom slučaju, ali to je veoma mala količina da bi se nešto pokazalo. Da, najčešće se koriste ženske osobe, to smo videli čak i opet kod ovih klanova koji su pohapšeni, koji su u specijalnom sudu, da su oni koristili isto takve devojke. I sad ono što je mene posebno zanimalo, ta jedna psihološka nit između tih opasnih, svih koji su sada pohapšeni, većina država je to vrlo uspešno očistila, evo, nalaze se skoro svi u specijalnom sudu, veze između tih kriminalaca, tipa Marko Miljković, i tih iz tih TV formata, jel tako, da kažem, i tih voditeljki nekih starleta i tako dalje. Svi su oni možda imali ženu, ali su voleli da budu sa takvim devojkama, koje su neverovatno koliko su bile zaljubljene, i ne samo finansijski, nego i zaljubljene u te muškarce, i koliko su bile spremne da rizikuju svoj život i da urade bespogovorno sve što oni hoće, pa i da švercuju te narkotike. I mene je vrlo jako zanimala ta povezana psihološka veza između kriminalaca, ovi koji su hapšeni u Belivuk tipa Marko Miljković. Ali oni su, moram da te prekinem, izvini, molim te, samo pa da bi nastavio, nemam ništa protiv, zaista. Ali moraš da znaš da su one sve bile zavisnice. Dosta su bile zavisnice od kokaina, tako da je pitanje ta ljubav prema tome kriminalcu kakva je. Sve u suštini žene vole snažne muškarce koji će da ju vode kroz život. Moćne muškarce i tako dalje. Tako da bi se ne bi vraćalo neke ostale, ali uglavnom su zavisnice bile od kokaina i mnoge su zavisnice i tako da vežu se za time. Ne može da dođe drugačije, jer ako stvori zavisnost, onda mora da bude s njime. Nije to ljubav prema njemu, nego prema kokainu. To se sad već pomešano. Da, ali nijedan veliki partij, niti zabava, ne može da se, ili ni uspešni posao, da se završi bez takvih devojaka na kraju. I većina takvih devojaka služe da dovede grupu, odnosno taj grudva efekt, kako ja to kažem. Nemojmo da zaboravimo. Nemojmo da zaboravimo. Sad već malo prednjače muškarci koji su naklonjeni svom polu. Pa je znaš i to. Imamo sada i jednu grupu ljudi koji su veliki kriminalci, ali su naklonjeni istom polu, govorimo o muškarci. Da, ima i toga, da. I to je sada već policija, sad neću da otkrivam, naša policija već uveliko radi na tome. To je samo, kako da ti kažem, mi moramo da izbacimo žensko da je glavno, znaš ono. Ali nikad policija ispod, na radaru su ovi muškarci koji su gazde, šefovi, koji ti misliš da su oni naklonjeni ženskom rodu, ali policija je na radaru
Na radaru su ti ljudi i polako se slažu dokumenti kad se to bude bilo. Policiju nije zanimala Starleta. Nikad ne zanima Starleta šta je to. To je ona pala, dogovore se na nogicu, dogovore se ovo, dogovore se ono. Policiju zanima ko je, odakle je droga, ko je gazda njoj, ko je to dao. To je uvek zanimljivo. Ali nikad ne možemo dobiti odgovor. Nikad neće da otkrije izvor, glavni izvor koji je... Gde je proizvodnja, odakle ide trgovina, kako sve to ide zapravo, jer ona je samo... Zašto služi ova emisija? Pa evo, pogledajte ovi sad, Vukotić i ovi ostali. Svi su popadali, poubijeni zbog žena na kraju. Na kraju kada se i ove javio tamo, dakle, već bilo Panama i tako dalje, i Latinska Amerika, videli smo da su svi likvidirani zapravo što su žene otkrile trag. Ali pazi da ti kažem, ja sam ovde u ovoj emisiji rekao kod Jovane zašto je to desilo. Govorimo za Vukotića što je pogodno u Istanbulu. Pa zato što je... U Istanbulu, da. Da, zato što je premijer... tadašnji, kako se beše zvao, što je... Čega? Premijer Crne Gore, kad je rekao da je u toku toga saradnja... Dritan. Dritan, kad je rekao da je u toku ta saradnja sa jednom vrlo ozbiljnom osobom da bude svedok, saradnik, i radi se o upravo Vukotića koji je trebao, preko žene su... Znači, oni su otkrili gde je onda. E, onda je to uska... Onda je mafija njega, ali hoćete da kažete da je... Ne mafija, zna se da su to državni ljudi radili i vidit ćeš da su škaljarci i ovi drugi škaljarci, to je samo izmišljeno strane policije i državne bezbednosti. Crne Gore. Tako je. Tako da se to sve mora znati i to su vrlo ozbiljne stvari i sad je država Crna Gora jedna od bezbednosti u državi ko ravna nam. U nastavku programa bavimo se misterioznim smrtima moćnih žena. Na dnevnom redu je Dada Vujasinović. Šta je Dada Vujasinović platila životom u nastavku programa?